U okviru Dečje nedelje učenicima 7. razreda osnovne škole Vuk Karadžić organizovano je predstavljanje knjige Tarakan Milke Knežević i Vašković. Ova knjiga je 2021. godine proglašena za najbolji roman za mlade po odluci žirija Zmajevih dečjih igara, a potom je dobila nagradu Politikinog zabavnika kao najbolja knjiga namenjena mladima objavljena u 2021. godini. Ja nisam zapravo pisac za decu, ali sam napravila jedan presedan i pričat ćemo o posljednjem mom romanu koji se zove Tarakan, koji je namenjen uzrastu od 12 pa do 100 godina i koji je dobio dve značajne nagrade za najbolji roman za decu i omladinu. Tako da fokusirat ćemo se na priči o romanu Tarakan. Teško možete nekog privoleti da čita ako nije već pokazao interes za čitanje, ali ja po onome što sam videla ovde kako je snabdevena ovdašnja biblioteka i čak sam zatekla neku malu decu koja su došla da vide šta je to novo u biblioteci, čini mi se da postoji potencijal ovde, nažalost ne viđam ja to često. Ja ne mogu da ih privolim, ali mogu da ih zainteresujem kratkim opisom radnje u romanu koji ima dosta elemenata fantastike, pomalo je bajkovit, pomalo ima strave i užasa, ali ne u toj meri da bi se deca prepala. Znači, tačno je namenjen za neki tinejdžerski uzrast. Iako smatramo da mladi baš i ne čitaju knjige, reakcije tinejdžera koje dolaze do mene govore suprotno. U Kladovu sam zatekla mlade ljude koji vole da čitaju, a evo zašto je to i važno, objašnjava autorka. Zato što kad ne čitate, vi poznate samo jedan svet. A kada čitate, svaka knjiga je otvaranje nekog novog sveta. Što više knjiga se pročita, to se više svetova upozna. Za decu je to dobro, prosto ne samo da bi upoznali te svetove imaginarne ili manje imaginarne, nego da bi razvili svoju maštu. Bez mašte teško čovek može da funkcioniše kao jedno, čovek nije robot. Tako da smatram da deca mogu da zavole da čitaju ako im ponudite pravu literaturu. Ja sam odrasla na bajkama, a onda sam posle već sama birala, ali interesantno da i posle toliko godina veoma se rado vraćam bajkama i literaturi koja sliči bajkama. Autorka romana pojasnila je učenicima da je Tarakan reč koja u bukvalnom prevodu znači buba švaba, ali je i ruski idiom koji znači nešto kao kod nas bube u glavi, odnosno ludilo. Ja sam se malo poigrala tim terminima, a u suštini ovo je knjiga sa poprilično elemenata mistike. Kladovski učenici su se rastali od prozaiste rečima da i u Kladovu ima mističnih mesta, kao i u njenom romanu. Setili su se tvrđave Fetislam koja krije mnoge tajne.